Наш циљ мора да буде да једнако бринемо и о људима у Суботици, и о људима у Београду, и о људима у Крагујевцу, и у Димитровграду, и у Новом Пазару, и у сваком другом месту, граду и селу у Србији, и свуда морамо да поставимо највиши циљ, да лествицу подигнемо на највиши могући ниво и да покажемо да заиста можемо да мењамо ствари.